Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u TV Slagalicu. Novi dan, nova TV Slagalica, novi zadaci i naravno novi takmičari. Gledat ćemo večeras njihov prvi susret, a na plavoj poziciji je Boris Stanković. Dobro večer. Dobro večer. Već inženjer elektrotehnike i računarstva, samo 23 godine, iz Dolova. Svaka vam čast, svaka čast. Roditelji, pretpostavljam, preponosni. Naravno, da. Jel radite negde ili... Radim, da, zapravo. I radite. Dobro. Je li prvi put u TV Slagalici? Prvi put. I još da pobedite u TV Slagalici, gde će vam biti kraj onda? Nebo je granica. Da vas nebo je granica, bukvalno. Želim vam mnogo sreće. Hvala puno. Mislim da smo dovoljno rekli o vama. Sad ćemo predstaviti vašu protivnicu, Sandra Janković, možda prejaka reč protivnica. Dobroveče i vama. Dobroveče. Turistički vodič, diplomirani turizmolog. Kako je sada u poslu? Pa sada je malo napeto, ali... Polako, ali sigurno krećemo u nove pobede. Širimo krila. Želim vam mnogo sreće, držim vam palčeve za to, naravno, jer svi koristimo vaše usluge. Prvi put isto u Slagalici. Nisam, drugi put. Pre 10 godina sam bila i evo sada da ponovim ovo lepo iskustvo, da se zabavim ponovo. Kako je bilo tada? Tada je bilo pa 3 emisije, nisam prošla na kraju četvrtfinale, ali atmosfera je bila fantastična kao i sada. E, reko, čekam da kažete kakva je sada. Dobro, prošli ste test prvi. Nova voditeljka, samo je to razlika. Razlika, jel? Jeste. Pa da, ja vas nisam srela, ja sam 9 godina. Fali mi još ta jedna. Još jedna. Želim mnogo sreće. Krećemo odmah na prvu igru, a to je Slagalica. Večeras Boris prvi bira slova. Izvolite. Stop. Stop. Slova su? Stop. KTI. Stop. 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 TAŠ. Stop. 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 OAS. Stop. Stop. RAR. Vreme. Borise, koliko slova vaša reč ima? 7. 7? Takođe 7. I vaša. Imali ste sreće? Raskoši. Raskoši. Rastati. 7 poena za Borisa, naša imala 11 slova. Aristokrata. Da vidimo da li ćete sad osvojiti poena. Izvolite, Sandra. Stop. Stop. Slova su? Stop. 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 ILA. Stop. Stop. ZANE. Stop. Stop. JIT. Stop. C. Vreme. A ovaj put, Sandra? Opet 7. 7? 8. 8, da čujemo? Nalaziti. Nalaziti. A vaša je bila? Zalasci. Još poena za vas, Borise, a naša ima 11. Instalacija.
Na redu je malo matematike, ali nije to ništa za inženjera, je li tako? Birajte broj. Stop. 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 516. Stop. Stop. Koristimo. 81. 67. Stop. 15 i 50. Vreme. Jeste li uspeli, Borise? 515. Takođe, 515. 515. Da vas čujemo. Otvorena zagrada. 15 minus 6 plus 1. Zatvorena zagrada. Puta 50 plus 8 plus 7. To je to. 10 poena za vas. A evo šta kaže kompjuter za zadati broj. Otvorena zagrada 50 minus, otvorena nova zagrada 7 plus 1 plus 8, zatvorene obe zagrade puta 15 plus 6. Možda ćemo imati više sreće s vašim brojem, Sandra. Možda. Izvolite. Stop. Stop. Ne. 899. Stop. Stop. Vidjet ćemo sada. Stop. 9, 7 koristimo. 5. Stop. Stop. 7. Stop. 20 i 50. Vreme. Jeste li imali uspeha? Nadam se da jesam. Tačan, tačan broj. Broj prijavljate, lepo. 900. Vi 900. Da čujemo, Sandra. 20 puta. Otvorena zagrada. Mislim da sam pogrešila. Nema veze, ajte, recite, mene zanima. 20 puta. Otvorena zagrada. 50. Minus 5. Zatvorena zagrada. Plus, ne, ništa. Ne vredi. Ništa, odustajemo. Dobro. Evo prilike za vas, Borise, za 900. Otvorena zagrada. 20 minus 7 plus 5. Zatvorena zagrada puta 50. To je to. 10 poena za vas. A evo šta kaže kompjuter za 899. 20 puta 5 puta 9 minus 7 podeljeno sa 7. Da vidimo da li će biti bolje u igri korak po korak. Slušamo prvi od 7 za Borisa. Spremni? Evo prvog. Spreman. Na početku je imena Ruske Republike. Dalje. Dalje. Prva je reč imena pesme Harima Taharija. Dalje. Dalje. Idemo dalje. Ide uz ne... i hvala. Dalje. Molim. Ne. Ima veze s čelikom. Dalje. Baš.
Baš, tako je. Lepo. Evo 13 poena za vas, Sandra. Ide uz Alsa nekad dobro jelo. Baš, u navedenoj Balaševićoj pesmi ponavlja se rečenica ta. Zatim u imenu centralne čaršije Sarajeva, baš čaršija. I poslednji korak, sinonim ove reči je upravo. Lepo. Evo prvo koraka za vas. Na filmu je bele boje. Mator. Ne. Lav. Nije. U imenima je oca i ćerke, lidera Bangladeša. Dalje. Borisa. Dalje. Naslov je pesme Lepe Brene. E sad, ko je? Dalje. Šejk. Tako je, odlično, Borise. 17 poena za vas. Jeste. I evo ostali koraka. Jedan je osvojio olimpijsko zlato za Ujedinjene Arapske Emirate. Šejk Ahmed Al Maktum je u streljaštvu osvojio prvu i to zlatnu olimpijsku medalju za Ujedinjene Arapske Emirate. Zatim, kada dobije šarm, ovde bi znala Sandra, postaje letovalište Šarm El Šejk. To je titula poglavara arapskog plemena. Zvuči skoro isto kao šejk, ali nije piće. Film Federica Fellinija, Beli šejk, šejk Mudžibur Rahman bio je prvi predsednik Bangladeša, a njegova ćerka, šejk Hasina Vazed, je dugogodišnja premijerka ove zemlje. Napravit ćemo mali predah na igri skočko, igra sa znakovima, prvu kombinaciju daje Boris. Da čujemo? Skočko, skočko, tref, tref. Tri, dva na mestu. Skočko, tref, pik, tref. Dva, jedan na mesto. Tref, skočko, herc, tref. Tri, ni jedan na mesto. Skočko, tref, herc, skočko. Svi su tu, još mesto za dva. Skočko, tref, skočko, herc. Sad je samo jedan na mesto. Skočko, herc, tref, skočko. Sandra odobrava, da vidimo da li je u pravu. Jeste, 10 poena za vas. Ne budite nestrpljivi, evo, odmah red na vas. Da čujemo prvu kombinaciju. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Dva, jedan na mesto. Skočko, dva pika, skočko. Jedan, nije na mestu. Zvezda, skočko, tref, tref. Tri, nije jedan na mestu. Tref, herc, skočko, zvezda. Tri, dva na mestu. Karo, tref, skočko, zvezda. Odlično, to je to. 10 poena za vas. A sada ćemo spajati pojmove iz leve i desne tabele i da vidimo odmah šta smo pripremili prvo za Borisa. Za vas glavni gradovi Kraljevine Jugoslavije i njenih 9 banovina. Kraljevina Jugoslavija. Beograd. Dravska banovina. Banja Luka. Savska banovina. Zagreb. Vrbaska banovina. Banja Luka. Primorska banovina. Split. Drinska banovina. Sarajevo. Zetska banovina. Cetinje. Dunavska banovina. Novi Sad. Moravska. Niš. Vardarska. Skoplje. Lepo, evo jedan za vas, Sandra. Morate da kažete. Dravska banovina. Ljubljana. Lepo, 9:1. Da vidimo kako će biti u drugom delu igre na Sandrinoj spojnici. A za vas imamo sledeće. Drevni narodi, odnosno plemena i grupe naroda kojima su pripadali. Vandali. Turkijski. Anti. Slovenski. Asteci. Mezoamerički. Skordisci. Semitski. Hazari. Iranski. Numiđani.
Turkijski. Sabinjani. Semitski. Skiti. Turkijski. Aramejci. Turkijski. Latgali. Turkijski. Dobro, imamo dva, evo osam čak bori se za vas. Vandali. Berberski. Skordisci. Keltski. Hazari. Turkijski. Numidžani. Berberski. Sabinjani. Italski. Skiti. Germanski. Aramejci. Semitski. Latgali. Germanski. Ne, i ostalo je tri za nas. Vandali, germanski narodi. Skiti, iranski narodi. I Latgali, baltički narodi. Velika razlika, ali ona može da nestane posle igre ko zna zna. Evo prvo pitanje. Kako se zove selo u Luksemburgu po kom je nazvan ugovor o slobodnom kretanju kroz evropske države koje su ga potpisale? Zna Boris? Schengen. Tako je, idemo na drugo pitanje. Kako se na slovo M nazivaju jestive ljuske zrnevlja žita koje se odvajaju od jezgre prilikom mlevenja ili prosejavanja? Borise? Mekinje možda. Tačno. Idemo na treće pitanje. William Turner, John Constable, Thomas Gainsborough i Joshua Reynolds spadaju u najveće slikare koje države? Borise? Velike Britanije. Tačno. Idemo na četvrto pitanje. Kako se prezivao grčko-američki lekar po kom je nazvan test za otkrivanje raka grlića materice, poznati kao Papa test? Sandra se nije javila, ali Boris? Papa Nikolao. Tačno. Idemo na peto pitanje. Šta vidno nedostaje svim akterima spotova za pesme Somebody That I Used To Know i Sweet Harmony? Se setila Sandra? Ljubav. Ne, odeća. Idemo dalje. Koja rasa psa na slovo D je nazvana prezimenom nemačkog poreznika koji ju je stvorio 1880. godina radi lične zaštite? Borise? Doberman možda. Tačno, idemo na sedmo pitanje. Koja vrsta letnje obuće je kod nas nazvana po državi iz koje potiču njene preteče, Gete i Zori? Borise? Japanke. Tako je, idemo na osmo pitanje. Naučno-fantastična TV serija Vrli novi svet iz 2020. godine snimljena je po istoimenom čuvenom romanu kog pisca? Kog, Borise? Aldous Huxley. Tako je, idemo na pretposlednje pitanje. Kako se po hrišćanskom svecu na španskom zove treći najmnogoljudniji grad Baskije, čije baskijsko ime Donostije? San Sebastian i poslednje pitanje za večeras. Koji ruski teniser je 2021. godine u svom prvom Grand Slam nastupu ušao u polufinale Australian Opena? Sandra? Medvedev. Aslan Karacev je tačan odgovor. Prvi susret završavamo, naravno, asocijacijama. Boris otvara prvo polje, bira. A1. Internet. Mreža, podam. Ne, Sandra. A3. Menjač. Dalje. A2. Svetlost. Poda, brzina. Tako je. Možda konačno? V konačno. Ne. B1. Sibir. Rusija. D. Ne. B2. Stanica. Železnica B. Tako je, konačno.
Pruga, konačno. Nije. V1. Bar. Voz, konačno. Nije. V2. U grupa. V Mornar. Tako je, konačno. Dalje. Sandra. G2. Kravata. Mašna G. Nije. G3. Marama. Konačno čvor. Tako je, Borise. Tako je, rešenje je čvor. Svaka čast. Rešenje kolone A, domaći film 6. brzina. Kolona B, železnica, transsibirska železnica, podzemna železnica. Kolona V, košarkaški klub Mornar Bar. Pesma Mornar U grupe, Mornarska majica, vezivanje je bilo rešenje kolone G, a konačno rešenje čvor kao merna jedinica za brzinu, železnički čvor, mornarski čvor i vezivanje čvora. Koje polje birate? A1. A1. Šah. Pešak, kona. Ponovite. Pešak. Ne. A2. Jamp. Igra, poda. Ne. A3. Trač. Partija, kona. Tako je. Udruženje, konačno. Ne. B1. Lice. Ne, konačno politika. Ni. B2. Izlazak. Sunce. Ne. B3. Znak. Dalje. B4. Kosa. Kosa. Dalje. V1. Gužva. V saobraćaj. Ne. V2. Roba. Saobraćaj, kona V. Ne, ne, rekao Boris. Otvorite. V3. Grad. Dalje. V4. Sredstvo. Prevoz, kona V. Tako je. Možda konačno. Kartica. Ne. Boris. G1. Voda. Javni konačno. Ne. G2. Svet. Riba. Ne. G3. Šaka. Isteklo nam je vreme. Linija je rešenje ove druge asocijacije. Rešenje kolone G je bilo dlan. Izraz čuvati kao malo vode na dlanu. Putopisna emisija Svet na dlanu. Kolona B, rešenje je bilo crta. Izraz izlazak na crtu. Crta kao znak interpunkcije. Kosa crta na tastaturi i konačno rešenje izraz po partijskoj liniji. Crta i linija su sinonimi, linija prevoza i linije na dlanu. Da pogledamo rezultat posle prvog susreta. 186 poena osvojio Boris za sada, a Sandra 26. Ne znam šta bih rekla zaista. Svaka vam čast, fantastični ste. Hvala. Samo hvala. 23 godine, 186 poena u prvom susretu u TV Slagalici. Imate nešto dodati? Ništa, prezadovoljan sam partijom. Ma, fantastični ste, zaista, samo tako nastavite. Sad ćemo da vidimo šta je sa protivnicom. Sandra, nikakav otpor niste pružali, a imali ste iskustva. Ja bih voljela da znam šta je sa mnom, ali ne znam. Šta se zaista desilo, u ko zna zna smo na kraju imali -10. Tako je, tako je. Ne znam, mora malo da porazgovaram, inače bih vas pustila i preginula razgovor, ali moramo malo da porazgovaram. Ja se nadam da će koncentracija biti bolja. Mada vidim da vam je prijatno ovde u studiju, tako da ne znam šta da se desilo. Jeste bilo pre nego što je počela emisija. A, jeste, dobro, ipak je Trema odradila svoje. Jeste, Trema je odradila svoje, ali bez obzira na sve, Boris je bio sjajan i mogu već sada da vam čestitam. Dobro, vam moramo i sutra da igramo. Ovo jeste za njegov fantastičan rezultat. Teško je ovo dostići, pogotovo jer je zaista bio fenomenalan u svim igrama. Ali ne možemo reći da svirati kraj dok ne bude kraj. Želimo da se odmorite, da sutra bude mnogo bolje. Hvala. Vama, da li vam treba malo sreće? Mislim da ne samo dobra koncentracija, sve ostalo imate za TV Slagalicu. A vama, dragi gledalci, naravno da se odmorite i da se vidimo sutra na isto mesto u isto vreme, pa da vidimo ko prolazi, mada možda to i znamo, u četvrtfinale ovog ciklusa. Ostanite uz naše programe. Doviđenje.